Marko, kada ste osvojili prvo mesto u Srpskoj ligi i plasirali se u prvu ligu, bila to euforija koja je naravno podigla ljubitelje fudbala u Pirotu, fudbalskom gradu. I kada ste krenuli u prvu ligu, bilo je različitih komentara. Cilj koji je rukovodstvo ili koji su ljudi na neki način stvorili bio je samo da ostanemo u ligi. Međutim, po svemu onome što smo videli tokom protekle jeseni, Radnički je jedno od najprijatnijih iznenađenja. Pa svakako da jeste. Primarni cilj je u početku bio opstanak i to je bio cilj rukovodstva. Međutim, cilj nas igrača i stručnog štaba je bio da budemo u vrhu tabele i na kraju to smo i ostvarili. Ono što je jako bitno, da smo ostvarili sa onim kosturom tima iz Srpske lige koji je već dugo godina na okupu, ja mislim skoro 4 do 5 godina. I uz pomoć Ožegovića koji je praktično pravo pojačanje i koji je odigrao sve utakmice od Novajlija i Beka Jovanovića. I Beka Jovanovića da ne zaboravimo, mi smo najprijatnije iznenađenje ove jesenje polusezone svakako. I prezadovoljan sam kao kapiten, moram to da naglasim, jer opet kažem, baza je od igrača iz Pirota koja dugo godina nije bila u Pirotu i na radost svih Piroćanaca ta baza iz Pirota donosi rezultate. Ja se nadam da će mnogi igrači da iz ove generacije, a mladi igrači nastaviti da igraju fudbal na mnogo ozbiljnim nivou i u našoj Superligi, a zašto da ne i dalje kasnije. Ono što je važno za vas, za pirotski fudbal, to je pre neki dan je Marijan Živković kao Piroćanac posle Lokija Stankovića dobio tu profi licencu. Radni naslov njegove teme na diplomskom radu bila je njegova filozofija shvatanja fudbalske igre. Ja bih rekao da je Marijan uspeo to da ostvari sa vama. Jeste, trener je uspeo u potpunosti da nas ubedi u njegovo razmišljanje kada je igra u pitanju i mi smo praktično bili prepoznatljivi ove jeseni po toj igri. Kada se gleda Radnički iz Pirota, onako fudbalski, moram da kažem, od golmana da krenemo iznošenje naše lopte pa do nas napadača gore, jasno vidljivo, mnogi protivnici su se bavili tom našom igrom, spremali taktiku, mogli ste da vidite na mnogim utakmicama da su igrali visok pressing gore na naše štopere jer su znali da mi gradimo igru praktično od pozadi, da tačno na svakom mestu svaki igrač zna šta radi u svakom trenutku i opet se nadovezujemo na one rezultate, oni nisu slučajni, oni su plod jednog predanog i dugog rada koji Marijan već 2 godine je praktično tu sa nama i radi. Ali i vašeg izuzetnog odnosa i dobre atmosfere u slačionici, vi ste delovali kompaktno, kao tim. Ona atmosfera i slučajnice nikad se neće zaboraviti, odnosa Pirgosima po završetku utakmice. To su ti elementi koji u stvari nose futbalere i donose rezultat. Jeste, atmosfera u slučajnici je stvarno fantastična. Napravili smo hemiju između mladih igrača koji su pretežno, da kažem, više nego mi stari, ali stvarno atmosfera fenomenalna, prava takmičarska, gde su svi podređeni samo jednom cilju, a to je da Radnički pobeđuje, pa kad tu dodamo i naše verne navijače koji su nas pratili gotovo na svakoj utakmici, stvarno je zadovoljstvo potpuno i mnogo je lepo biti igrač Radničkog u ovom trenutku. Vi ste bili na korak da napravite rekord srpski, 10 utakmica bez poraza, da Ivan Kostić pretekne golmana ispred njega po minutaži koliko nije primio gol. Čudna je ta utakmica protiv Budućnosti bila. Ja se nadam da će suđenje u nastavku prvenstva biti dobro i da ćete kao ekipa koja je skrenula pažnju, a koja je ušla u prvenstvo da ne bi ispala iz lige, da ćete pokušati da u tom raskoraku između tog prvog cilja da ne ispadnemo iz lige i sada pozicije na kojoj ste, da ćete uspeti da, tako kažem, da nastavite, da igrate fudbal pre svega što Marijan traži, a potom i da opravdate ovo treće mesto. Pa moram da tu više kažem, pitanja u jednom. Da, autoritet u samoj ligi se gradi, znači, godinama koje provedemo
baš u tom rangu takmičenja. Moramo da se vratimo unazad 7-8 godina, mi smo igrali Srpsku ligu i praktično smo Novajlije i onda verovatno i sudije imaju malo drugačiji odnos kad je sam Radnički trenutno u pitanju. Međutim, ja ne mogu da kažem da je suđenje toliko bilo loše po suđenje Radnički. Suđenje je bilo dobro ova prvenstvo, možda ova poslednja utakmica. Da, ali i nju nećemo da komentarišemo. Da. Znači, u suštini sezona je bila fenomenalna, suđenje, da kažemo, možda su ljudi pogrešili. Neka bude tako i na proleće, bilo bi dobro. Da, neka bude tako i na proleće, mi se sigurno nećemo buniti, ali je sigurno da ćemo da radimo na tome, da nadogradimo našu igru, da ona bude bolja, da ćemo sigurno i kao klub da porastemo, pa da imamo veći autoritet kod sudija. I ja se nadam da smo mi stvarno tim koji je zreo da bude tu među te prve četiri ekipe u prvoj ligi. Zašto da ne, ja kao kapiten stvarno pričam ovim mladim momcima od početka da smo mi možda zreli i za viši rang, uz možda jedno, dva, tri pojačanja najviše, i ako ovi momci ostanu na okupu i ako na zdravlje posluži, mi smo stvarno jedna ekipa koja je zrela možda čak i za veće domete da konačno možda ispišemo i istoriju pirotskog sporta. Marko, neka bude tako. Hvala, ja se nadam.